ali Luka ćemo se snaći, snaći ćemo se za Luk samo hleb. Nema veze, znači hleb, evo di imam prvo i ja sebe nisam uzim na hleb. Znači hleb mi je ostao tamo ili mi je... Hvala ćemo da nešem smoki. Hvala ti Neco. Mi ćemo se snaći za hleb. Hvala Neco. Samo za hleb da se snaći. Dao nam je nema njega. Ali brate, zašto ovliko... Dobro, okej, stoji, ali zašto ovliko kusura, brate? Pa neko te je odradio, Luka. Jedan upaljač sam uzeo. Neko me odradio, vidi ovo. Tvoj spisak, Lakće spisak, Nemanji spisak. Nije moj, zajednički jedan, hello, jedan je naš. Pa dobro, pa to ti govorim. Ali sa našeg spiska, znaš šta fali? Dve salate. To je 300. Dva hleba, to je 4 proizvoda. Jedan luk, 5 stvari. 300, 600, a imaš 10 stvari. Luk, 700. Nas si najviše zakinu. 900 se rekla. Nas si najviše zakinu. Nas si najviše zakinu. Realno. Dobro, amo ovako, vidio. A ostali smo bez ičike i bez para. A da li najviše para? Nemoj da galamiš, uzeo nam je spisak, rekla sam ti. Nije do njega, nekoga je zajebao. Daj koji ga je zajebao, zajebao. Okej, ali nije do njega. Danka! Znaš šta je samo do njega? Znaš šta je do njega? Što nije stavio proizvode u korpu. Naravno. Okej, to sam shvatila. On dio onda taj spisak od Jovane? Dio od Jovane? Čiji je taj spisak tu? Ovo je moj. Evo ga, ovo je Nemanjin, to je čiji, daj ga vam, daj ga vam, daj ga vam. 4420. Aj, prebroj to. Ko je imao to? Jovana i... Kamel za 1320. Dobro. Tri tuna komadići, dva kajmako, jedan feta sir, jedan jabuke, limun, krasta, to je uzela sve šagrepu, uzela... Koliko si dala za budžet? Trix mix. Kako si dala para za budžet svoj? Mes, dobro, imam vlažan maramice. Ne, nema smisla. Ovo da krapravimo, ostaće ovo bez hleba. Ajde da ćemo para. Sigurno je tako. Kupi nam. Ali je pitanje da li je dato toliko novca. Samo si kupila 4 kutije cigara. I to je to. Sad može da kaže svako da je dao toliko novca. Luka! I dala si 1500 dinara. 1600. I trebali smo da uzemo jednu šarenu salatu jer paradajz može stojiti toliko. Sočka. Samo hleba nam treba. Ne trebaš sad da napadaš nikoga. Neko ti dao manje para, to je što? Sad ne možeš da, on ne može sad da dokaže, treba da se svađa zbog toga. Dođi, bola! Ne može da dokaže, kad nije brojao novac, ne može. Ne može da kaže nikome dao si manje. Samo ti neko zakinuo, dao ti manje para. Pa nisam glup ja, bogati. Samo ti dao manje para. Poenta, nekada mi uzemo hleb. A mene je bolo ostalo mi 100 dinara. I to 80. Pa nisam među, to ti će ja kupiti, nije mene prošli. Čije su ono jedan cigare? Oti će ti kupiti. Čekaj, čije je ono jedan kamel? Tri kamela su tu. Moja. Slušao, dve salate, 150. Dve salate, 300. Daj mi jedno. Luk, 450. I bez čega još? Dva hleba. 450. Koliko si dala ti novca za trgovinu? Znaš koliko smo skraćeni, lady? Sad ću ti ja reći, pa znam ja da i ona drži pare i sve nebitno. 750 dinara. Nismo dobili 750 dinara od robe. Dala sam mi više nego što treba. Koliko si dala para? 3000 se dojela, koliko? 2,5? 3? Koliko si dojela para za ovo? 4700, ja mislim. Šta 4700? Koliko je Danka dala para? Tačno smo prebrojali sve. Dobro, možemo reći koliko je Danka dala ta para, znaš li? Ona je dala za 6 nudli i za 2 kamela. 6 nudli i za 2 kamela. Da. Poenta je da novac nećeš naći, da svako može ti kaže da je dao više. Nemara to, pa znam, ali sa međed bolam, brate. Pa ja sam kupo svakom sve pored... A jesi međed, čim nisi izbrojao od svakog novac ko ti je dao. Dobro, pa normalno. A one su nešto se preračunavale na krevetu, tamo broje da pare. Nismo se preračunavale. Brate, fali i pare. Nikad mi ne... Meni nikad ne fali, uvek dam više. Evo ti 4420. Znači, tipa, evo tipa, ako ti je kajmako 150, ću staviti 200. Uvek stavim više. Ma dobro, ne zanimaš, maj. 4 kutije cigara i 6 nudli. 150 stavim 200, uvek odvojim više. Nikad u životu nisam imala problem. Pa gdje su tebi pare onda? Pare sam stavila zajedno sa spiskom jednom. A dobro, gdje ti je ostatak para, čuvaš? Neću posle, ostatak, koji je ostatak para? Ostatak para ne imam. Znate, pojente je da je u glavnom novac. Uvek dam više. Ali ti razumiješ srce mene, gledamo. Meni je sve u reći. Ja sam dao čitave 3000, budžeta 3000, a ovdje imamo i...
A sad pazi ovo. Ako nema novac, moramo da dodamo barem za dva hleba. 4420. Ima novac da dodam. Znači, a taj novac sam ja odvojio za nas. Znači, ovo nije znao. Ovo je sve tvoje. Pojenta, što je meni zakinuto. 700 dinara, Luka. Sačekaj. Stani, molim te, sačekaj. E, nije ti on kriv. Mi smo krivi jer smo dali novac. Kriv je što nije napunio korpu. Ne. Ne, nego ću vraćat ko imbecil. Nisam čuo šta si rekao. Ben Tisusa! Ne nego ću vraćati ko imbec, ne nego si trebao da popakuješ svu robu, pa ako nemaš dovoljno para da izbaciš opa, ti nisi spakao nama ni dve salate, ni jedan... Aj prvo nemoj se brecat. A tako je? Aj molim te, nemoj se brecat. Sam ja lud? Jesam ti rekao ja tri puta, napiš šta ti fali. Ali Luka... Šta ti fali? Nije pitao šta mi fali. Ne, razpućao sam, šta ti fali, pitan. Šta vam je? Šta ti fali, idem otić kup? Sada čekaj bre, nije bolim da se svađate sad oko hrane, gotovo, fali, šta je problem? Ja sam znao da će fali kad oni idu kupati. Jebote, ti si kriv, dao si mu spisak, on je kriv, nije prebrojao pare. Ja sam znao da kad oni idu kupati. Šta se treba se potučati zbog prodavnice, ne kapiram. Ja znam da kad oni idu kupati da će da... Ti si kriv, što si mu dao onda, ako si znao? Što sam ti rekao da dao šmatori? Što si mu dao onda, ako si znao? Rekao sam ti da ona ne ide. Šta sad treba da ga uhvatim za noge, da ga istresem na glavačke, ne razumem? Nisi u pravu, ni ti nisi u pravu, ni on nije u pravu. On jer ne broji novaca, ti jer mu daješ, a znaš da neće da kupi. I onda se svađate, tu pola sata se svađate oko prodavnice. Prodavnica radi još 20 minuta, uzmete novac, odete kupite. Ćao zdravo. Ne može da nestane. Svađate se oko prodavnice, brate. Ne kužiš. Ko ni Andertalci neki. Da sam ja uzeo sve i stavio na kasu, ovo je hipotetički tvoj, jel tako? I ona meni kaže, nemaš para, vrati. To me ne zanima čije se vrati. Možda bi vratili tvoje cigare, možda bi vratili neče još. Što ja da izvisim za dve salate, za dva hleba i za jelu? Zašto ja da izvisim od celog spiska za 700 dina? Samo ja, to mi je poenta. Poenta je što sam ja najviše izvisio, ja i lady. Ja sebi hleb uzim. Molim? I meni hleb. Ali ja nisam uzio 7 stavki. 7 stavki sam ovog spiska. Ali druže, 7 stavki. Dva hleba. Znači neko me zakinuo zapravo. I ti kažeš, znaš što si rekao, nema salate. On je prvo slago mene i rekao nema salate. Nisam čuo šta si mu rekla. To sam i ja rekla da... Šta vam rekao nema salate? Ne, nego nije otišao pogledao. Poenta priče da se svađa kako prodavnice koja radi još 15 minuta radi još. Znači na kraju ćete ostati i bez hleba i bez svega, svađali ste se, ništa niste rešili i on je u pravu i ti si u pravu. I on je u krivu i ti si u krivu. I vi se svađate i dalje. Nisam, rekao sam da su deskomara. I svako može reći sad, Jovana može reći da je dala 5000, Nemanja može reći da je dao 4000, svi možemo reći da smo dali 7000, on nije brojao novac, vi ste krivi jer mu dajete novac, a znate da neće kupiti što treba. Ne, vi se svađate tu pola sata, ništa niste rešili. Još to. Ne kapira. Smoki jedan, on uzme mali smoki umjesto velikog smoka. E, učinio sam vam uslugu, otiću na doštikaću šta ti treba i nemoj više povistu o nam. Da, ja kažem što nije uzo. Ma ne, boli. Dve salate. Slušaj, koliko je to? 300 dinara. Uže, sačekaj. Dva hleba.